za sada situacija pod kontrolom i da nema bojazni niti za stanovništvo, niti za objekte. Konkretno situacija na terenu na našem Pirotskom upravnom okrugu za sve četiri lokalne samouprave je pod kontrolom. Imamo samo izveštaj lokalne samouprave iz Bele Palanke da je nivo reke u blagom porastu, međutim bezbednost stanovništva i objekata je sigurno u ovom trenutku, a i najava Republičkog hidrometeorološkog zavoda je da će u narednim danima doći do otopljavanja, odnosno do naglog povećanja temperaturi i do prestanka padavina, tako da očekujemo da se situacija na celoj teritoriji pa i na našem okrugu stabilizuje. Što se tiče sednice Okružnog štaba za vanredne situacije, mi imamo jednu tačku gde imamo preventivne mere i pripremu za operativni plan, a operativni plan se odnosi na čišćenje kanala, propusta, vodotokova, u onom trenutku kada situacija to dozvoljava, da ne čekamo ovakvu situaciju kada može doći do zapušenja kanala i do izlivanja.